Pressing. Pressing. 8 minuta, dragi slušalci, do 10 časova. Ulazimo sad u onaj deo koji će posebno biti interesantan za vas. To je na koji način će Direkcija za izgradnju pokušati da poboljša kvalitet života ovde na našem prostoru tako što će investirati u brojne projekte. Prvo što ću da vas pitam, mada je Vladan Vasić bio ovde pre 10 dana, tada smo govorili o parama, o budžetu. U ponedeljak ćemo govoriti o politici trošenja para. Ovo što sad sa vama razgovaram. I on je zadovoljan, rekao da će budžet da je oprezan, da će budžet biti racionalan, eno je koliko će para biti za direkciju, za ostale stvari. E sad, naravno, interesuje me kako ste se plasirali, ste zadovoljni parama koje ste dobili? Nikada nije dosta, ali ja kažem, prema onome, tako je, zbog obima posla i zbog potreba, da kažem, građana i mesnih zajednica i cijela opštine, znači na, da kažem, vladi smo te infrastrukture, odnosno još uvek ta infrastruktura nije adekvatno uređena, tako da para nikad za dovoljno, koliko je imalo, znači u odnosu na prošlu godinu mimo nekih 16% povećanje budžeta u odnosu na budžet fonda i JUP-a, svim mogu da kažem samo da je u pitanju, ajde, gledat ćemo kasnije oko pojedinih projekata, ali znači povećanje budžeta je nekih 16%. Jeste, za vas. Da. Juče ste prošli veće, ali tako? Veće, da. Položili ste ispit na veću. Bili smo pre toga, znači, na 4 komisije, bili smo juče na veću, tako da je to sve prošlo bez ikakvih... Negde oko 1.600.000 je ovaj budžet, nekih 1.5% je samo povećanje, a vi ste se onda u tom zahvatanju ipak dobro ste prošli. Imali ste koliko prošle godine, koliko ove godine? Pa zbog toga što imao je budžet fond JUP, to je objedinjeno, znači nekih 16% manja u odnosu na sadašnjih 314 miliona dinara. Ja mogu da vam kažem tačno koliko su... Ajde dok tražite da vas pitam, to je obično tako psihološke, jeste tražili više pa kao ajde ovo da prođe ili koliko ste tražili, toliko ste... Pa najveći, da kažem, argument u tom povećanju para je realizacija jednog kapitalnog objekta koji se zaplanira za sledeću godinu, a to je, kao što smo rekli, most na drugom ritu. To je posebna tema, da, to... Tako da je to iziskivalo, a da bi mogli da pokažemo, da kažem, i neke pozitivne rezultate i u drugim oblastima, tipa kao što smo napomenuli, sređivanje škole, uređenje grada i tako dalje, ipak je, znači, moralo... Što ide iz godinu u godinu. Tako je, iz godinu u godinu. Da je ostao isti budžet, daleko manji bi bio rezultat na tim ostalim institutama. S tim što, da bi znali Piroćanci, tu su pare i za ove papire i za sve ostalo što treba, a posle konačno i za radove, je li tako? Tako je. Znači, to je ukupna cifra poslovanja, znači direkcije 314 miliona. Mi imamo tu po pozicijama predviđeno određene vlasti, preko nas idu i naplate održavanja lokalnih puteva, održavanja rasvete, fontana i tako dalje. Znači, sve što je vezano za infrastrukturu na teritoriju opštine Pirot ide preko vi direkcije. Plaćate održavanje rasvete, sad će komunalac to da radi, ali vi plaćate. Tako je, da. Što se tiče, mi svakog meseca imamo račun od elektrodistribucije preko 2 miliona dinara za rasvetu koja je u gradu i u selu. Kad sinu svetla na sve strane, strujomeri se vrte i kad dođe na kraju meseca račun... Znači, on je u visini nekih 2 miliona, 2 miliona. Se hvatate za glavu ponekad. Jeste, jel, verujte da svake godine... Ali ne možete, mi kući gasimo svetla, ali ovde ne smemo da gasimo. Dobro, postoje, znači, mogućnosti i mi idemo u tom smeru da izvršimo racionalizaciju te rasvete, režimom korišćenja te rasvete, dodatnom opremom, kao i neširenje mreže. Mi za sledeću godinu iskreno ne planiramo neko značajnije širenje mreže. U prošloj godini smo radili rasvetu na drugom ringu, u ulici Molijerove prethodne godine i tako dalje. Tako da ove godine nećemo širiti mrežu, nego raditi na njegovoj racionalizaciji i, da kažem,
normalnoj funkciji. Evo vidite, ja sam napisao top listu 1, 2, 3, 4, ajde i 5. Dajte top listu najznačajnijih radova za 2013. godinu. Rekli ste, daj Bože, evo, most. Evo, ja ću da vam sam da kažem, pošto je, da kažem, direkcija sad malo složeniji organizam, znači da. Imamo i izradu urbanističkih planova i projektno-tehničke dokumentacije i gradnje objekata. Da. Ja ću da vam kažem od pojedinih oblasti šta Ajde. Planiramo narednih godina i šta mislim da je Maš. Značajno za građane opštine Pirot. Što se tiče urbanizma, znači mi nastavljamo izgradnju, kao što sam rekao, odgovarajućih urbanističkih planova koji omogućavaju rješavanje na pojedinim u pojedinim delovima gradova, odnosno preduslov za uređenje tih prostora, tako radimo. Za sledeću godinu planom je predviđen plan detaljne regulacije intermodelarni terminal. To je jako bitno, bravo. To je značajan projekat koji se, da kažem, nadoveže na plan detaljne regulacije Tigar Tires, koji treba sada da se usvoji i koji je osnov za širenje Tigra, odnosno industrijske zone, odnosno samog Tigra Tiresa. Samo taj neka plan, se širi Tires, to je dobro. Taj plan se nadovezuje na taj plan detaljne regulacije, ide prema starom ATP-u, znači pravi se veći prostor, omogućava se znači širenje industrijske zone i preduslov za ulaganje, novog ulaganja i zapošljavanje radnih ljudi. Tako da mislim da je jako značajan. Drugi po značenju plana iz oblasti urbanizma je plan detaljne regulacije prečišćivač otpadnih voda. Takođe, bravo. Preduslov, takođe isto preduslov, znači da bi vodovod mogao da konkuriše iz određena sredstva koje su odvojena i u Republici, a i kreditiranjem stranih Evropske banke. Tu su odvojene pare za papirologe, je li tako? Tako je, nisu odvojene pare, nego će to direkcija, znači svojim radom, svojim funkcionisanjem, tako je, realizovati, pošto ja da kažem, svi prihodi koje direkcije ostvaruju idu u budžet opštine Pirot. Mi kroz budžet opštine Pirot pravimo plan i program realizaciji određenih projekata i na terenu, a i ove papirologije potrebne, neophodne za realizaciju. Idemo dalje. Znači, taj je drugi plan jako značajan i koji ćemo uraditi. To je što se tiče urbanizma. Tu imamo i završetak generalnog plana, ali to sve je vezano i skopšeno sa ministarstvima, sa novim zakonima i tako dalje. Da li ćemo da nastaviti u tom smeru usvajanje generalnog plana ili ići novom procedurom, sve zavisi od zakona koji će se desiti u 2013. godini i upustava. A što se tiče projektovanja, spremni smo, odnosno idemo u tom smeru da završimo sve projekte vezane za Kale. Znači, tu je spisak od nekih desetak projekata, to je glavni projekat, mogu par projekata da nazvam. Ne mora sve, ali ono glavni što... projekat rekonstrukcije amfiteatra, glavni projekat rekonstrukcije vodovoda i kanalizacije, glavni projekat rekonstrukcije pešačkih platoa, šetalište, staze i tako dalje, glavni projekat rekonstrukcije objekta kuće Banković i tako dalje i tako dalje. Da. Znači, šta je važno, samo tu da pojasnimo da Piroćanci znaju. Kad recimo se pojavimo da konkurišemo, ne znam, preko granična saradnja, ministar. Prvo što ljudi pitaju, imate li papire, jeste spremni? Dakle, ovo je jako bitno da mi imamo ono što će biti u narednom periodu. Tako je, osnova za realizaciju. Pazite, i najveći problem, ja uporno i tvrdim unazad, najveći problem neuređenja Kale u prethodnom periodu je upravo nedostatak te projektno-tehničke dokumentacije. Radi se o kulturno-istorijskom spomeniku. Vasić je rekao da ćete pokušati da izvučete pare iz prekogranične saradnje, to je krupan zalog. Ali je preduslov završiti svu potrebnu papirologiju. Tu je znači umešan i Zavod za zaštitu spomenika, tu su i posebni uslovi i tako dalje, da vam ne opterećujem tom tehnikom, ali znači preduslov za bilo kakvo dešavanje je adekvatna projektno-tehnička dokumentacija koju mi smo, da kažem, za pola tih objekata koji se planiraju na tom prostoru već projektno-tehničku dokumentaciju radili, ali u narednoj godini su planovi da se kompletira celokupna dokumentacija i da mi polako krenemo u realizaciju korak po korak u uređenju Kalea, našeg, da kažem, dragulja, odnosno obeležja samog grada Pirota. Ima li još neki projekat ili da idemo na drugo? Ima još. Ustav, ne bi, da kažem, zamarao ljude i tako dalje. Ajmo dalje. Što se tiče projekta niskogradnje, znači mi ćemo isto desetak projekata iz oblasti niskogradnje. Nabrojite neke. Ja da vam kažem, znači da bilo kakva
realizacija, preslačenje, krpenje udarnih rupa nije moguće bez papira. Bez papira. Tako je. Znači, da li se radi... Tako I da sve nekad, to košta. Nekad, tako je. Tako da nekad možda ljudi ne mogu ni da shvate da je, da kažem, relativno mali posao na terenu, ali koji traži dosta... Zato vi dođete pa kad im objasnite, oni razume. Još neki od ovih... Evo, ja ću na brojim projekte što se tiče izraelskog gradnje, koji su glavni projekat za izgradnju ulice Crni vrh, Jug Bogdanova i Drinska. To je u nas u Priselskom... Stalno pitaju za to Drinsko, projekat da? Rekonstrukcije ulice Hajduk Veljka od starog do novog groblja. Mi znamo da smo Hajduk Veljka presvukli, međutim znamo da je veliki problem su trotoari. Tako da u narednoj godini planiramo da uradimo adekvatnu projektno-tehničku dokumentaciju i da taj prostor uredimo adekvatno sa izradom trotoara. Za realizaciju tog projekta je malo specifična situacija zbog toga što objekti su već sagrađeni, nivelacija je već odrađena, dvorišta su definisana, tako da iziskuje malo i dosta tehnike sagledavanje tog prostora. Idemo što se tiče planu su izrada glavnog projekta iz izgradnju pristupnih saobraćajnica Beli Bagrem u naselju Radindo. Projekat rekonstrukcije ulice 7. juli. Znači, planiramo da ulicu 7. juli unazad nekoliko godina imamo i zahteve od građana i od stanara tih zgrada koji bi tišu prema ulici 7. juli. Smatramo da je od značaja i da treba je projektom obraditi, ako ne i realizovati, zavisit će to od sredstava i od dokumentacije. Projekat rekonstrukcije ulice Vuka Karadžića. Znači, ulicu Vuka Karadžića isto je nedostatno. Konačno i ove automobile policijske da slonite od tud. Ne može da se proći. Tako je. Projekat rekonstrukcije ulice Senišarski odred. Isti problem kao od novog do starog pazarskog groblja. Znači, neadekvatni trotoari, pristupi parcelama i objektima. Tako da i tu da ne bi još napravio par projekata koji su zaplanirani, ali naravno uvek kažemo da imamo određene, da kažem, rezerve za neke hitne u izrade projekta tehničke dokumentacije za potrebe osnivača ili mesne zajednice koje su među vremenom tokom godine stvore uslove. Što se tiče izgradnje objekata u 2012. godini, kao što sam i rekao, planiramo da uradimo kapitalni objekat most, znači na drugom rigu. Zatim mogu da napomenem od značajnih objekata, planiramo nekih 12 km preslačenja, odnosno rekonstrukcije puteva regionalnog značaja koja je odlukom vlada data na ingerenciji opštine Pirot. Znači imamo obezbeđena sredstva od 22 miliona od strane Republike na ime na tu namenu, znači nekih 500.000 po kilometru za održavanje. Mi želimo da dodamo još toliko sredstva iz budžeta opštine Pirot i da ipak napravimo rezultat na tim putnim pravcima, da presvučemo 12 km puta, da kažem po pravcu otprilike 3-4 km, da bi te puteve u doglednom vremenu, u narednih 5 do 10 godina, da kažem, priveli, odnosno pravoj nameni. Tako da je to naše neko viđenje i sređivanje tih puteva. Što se tiče lokalnih puteva, mi imamo sve, da kažem, zabeležene probleme prema putnim pravcima, kao što su Bojnegovac, Rudinje, Ragodež, Srećkovac, Sinjaglava, Kamik i tako dalje, ne bih ga nosomača, ne bih nabrajao. Mi morat ćemo, znači, da izvršimo krpljenje, naravno, prema količini sredstava, prema tim selima, da koliko toliko te putne pravce održavamo, odnosno budu u funkciji, mada ja kažem, mi teško ulazimo u takvu realizaciju, jer krpljenje ne znači, da kažem, daleko sezno sređivanje tog puta, nego je to privremeno neko rešenje pre rekonstrukcije, odnosno preslačenje tih putnih pravci, kao što su u planu za ove regionalne pute. Zatim, planiramo rehabilitaciju gradskih ulica u gradu. Tanasko Rajić u mesnoj zajednici Tanaska Rajić, Savska u naselju naselju Roma, Drinska u mesnoj zajednici Nova Mala, planiramo 37. diviziju u mesnoj zajednici Rogoz i Rasnička ulica u mesnoj zajednici Prisavsko naselje. Znači, to su naši planovi prema onim sredstvima
koje mi u ovoj godini raspolažemo. Mi smo te, da kažem, prioritete pravili na osnovu zahteva pojedinih institucija, na osnovu našeg, da kažem, sagledavanja, ali ipak mi smo ti najupućeni, obilazimo sve mesne zajednice, puteve, sela, tako da otprilike te probleme indirektno znamo i određene prioritete za svaku godinu. Ja se sjećam u kampanji, vi ste upravo sve o ovome govorili i sad pokušavate da ipak ispunite to što ste obećali. Jeste, znači mi smo svesni problema ljudi, što ja kažem, prema infrastrukturi, prema tim objektima i trudimo se da, znači, koliko je, naravno, taj novac iz budžeta plasiramo na adekvatni način, odnosno da što racionalnije potrošimo i napravimo određene rezultate što se tiče tih objekata na teritoriji opštine. To je bilo to. Ima li, recimo, neka para negde sakrivena, pod navodnicama, za neke iznenadne, za nešto gde treba da se deluje? Kako pravite? Pa nema sakrivene para, znači mi u planu i programu tačno imamo po pozicijama određena sredstva koja su predviđena. A što se tiče tih nekih para, znači one idu... Nešto interventno. Evo, ja ću vam kažem, za stalne troškovi planirano je 27 miliona. Od toga. Električna energija, kao što sam rekao, 24 miliona troškovi, znači računa rasvet, centralno grejanje 1.370.000, osiguranje za poslednje 450.000, troškovi platnog prometa 435.000, usluga telefona 300.000 i tako dalje. Znači to je ide i potraživanje iz budžeta, znači po tim pozicijama, stavkama. Mi imamo poziciju, upravo kao što ste rekli, hitne intervencije. Intervencije, intervencije tipa klizišta, više sile i tako dalje, u iznosu od 8 miliona. Ne da Bože, znači, neka poplava nešto, negde kanali. Da tako, se, i da... to su sredstva, znači, predviđena za 2013. godinu u iznosu od 8 miliona. Da. Uf, jesam vas umorio, nisam. Pa ima. Pomalo ima. Znam da treba sad da gostujete i na jednoj televiziji, ali ovo što ste rekli je veoma interesantno. Ovo je deo života koji je veoma bitan za ovaj narod i meni je bilo značajno da se pojavite. U ostalom, Zoran Nikolić govori o vodi, veoma značajno, Nada Ažner i Baban Tolić o komunalcu, veoma značajno. Ovo su sve ti segmenti života koji su jako bitni. Ponovo se vraćam na onom početku, obraćam se vama kao starom Piroćancu. Sve ovo je bitno da pokušamo da delujemo porodično, u smislu da je ovo naše, da moramo da brinemo o ovome, da budemo racionalni i kada dođe kraj godine, da imamo sučim, da tako kažem, pred Njegošem. U potpunosti podržavam vaše razmišljenje i smatram da moramo da budemo svi pozitivni u razmišljenju, u pristupu i da svi, ja kažem, ponovno naglašavam, bez obzira ko je na kakvom, da kažem, i radnom mestu i u poziciji u samoj opštini, da svoj doprinos u razvoju naše opštine i naših uslova življenja. Gospodine Mančiću, prvo vam želim dobro zdravlje, vama, vašoj porodici. Želim da radite u miru i zadovoljstvu u narednoj godini, da nema nekih iznenađenja, daleko bilo. Da nisu potrebni, evo stiže neko pitanje, da li u planu sređivanje sporednih ulica u Krupcu? Ima, bilo je dosta pitanja, mi ćemo da sve to što su pitali ljudi, mi ćemo odvojiti, pa ćemo onda posebnu emisiju o tome da pravim. Ja sam sad želio da više informacije zvučemo od vas. Evo, ja ću konkretno... Pretpostavljam da bi svakog sela mogli po nešto... Jasno, mi znamo Krupac koliko je selo, da je to veliko selo i da kažem selo koje gravitira prema gradu i da je ono, da kažem, i za nas značajno u tom uređenju, tako da smo mi i nakon uvođenja kanalizacione mreže put koji prolazi kroz selo i koji je takozvani kružni put asfaltirali i skrpili. Ja mislim da ste dosta toga uradili. Da smo u pregovorima, odnosno u dogovorima sa predstavnicima mesne zajednice u dva navrata su bili i gosti naši u direkciji, definisali da Krupac ima potrebu za, da kažem, tim uređenjem tih sporednih ulica, da mi planom i programom je teško u ovim uslovima odvojiti značajna sredstva koja su potrebna da se te sve ulice i sokacije urede u Krupcu i da u nekom narednom periodu od 2 do 3 godine, naravno, ja naglašavam, zajedničkim snagama
To je, to sam zaboravio, sad samo da vam dam šlagvort. Ranije je bilo 51-49, živi to još uvek ili ne? To živi, da kažem, i mi imamo većeg razumevanja prema mesnoj zajednici shodno krizi u kojoj se nalazi. Tako da, ja sam rekao svim ljudima koji su iz mesne zajednice da je opština, odnosno mi kao direkcija, ispred opštine smo spremni da na dati dinar damo 2 dinara. Znači 33 prema 66. Da opština 66 pokažu... i da mi planovi programom smo odvojili 11 miliona upravo za tu namenu. Da ljude koji su spremni da u ovim teškim uslovima odvoje od svog, da kažem, budžeta određena sredstva, da udružimo i da napravimo određene rezultate. Tako da sa Krupcom imamo dogovor da oni organizuju sastanak u selu, da mi budemo prisutni, da im ovo prenesemo upravo što pričamo i da su oni na potezu da definišu svoje prioritete, jer taj projekat nije moguće u jednoj godini realizovati, nego narednih 2 do 3. Stigle pohvale iz Đerma u smislu da ste prihvatili da sa njima nastavite razgovor oko sređivanja nekih stvari, da ne nabrajam, ako bi nabrajao, ima dosta toga. Gospodine Mančiću, da nastavim ono što sam želeo da vam kažem, želim vam dakle dobro zdravlje, želim vam dobru organizaciju rada, želim da direkcija iduće godine takođe radi za dobro ovog naroda ovde i naravno da svi mi zajedno sve to vrednujemo, poštujemo i damo svoj doprinos kako bi ovaj grad u kojem živimo, nemamo drugi u zamenu, rastao i razvijao se. Hvala vam za gostovanje. Želim vam sve najbolje u novoj godini i mi planiramo tako kvartalno da vas na svaka 3 meseca zovemo i da to bude u stvari raport, da Piroćanci čuju, ovo je bio vaš raport kako ćete trošiti budžetske pare. To je i vaša obaveza, a naše zadovoljstvo to prenesemo. Sigurno ćemo svako vaše pozivu sa zadovoljstvom da prihvatimo i da gostujemo, da upoznamo ljude sa aktivnostima direkcije, a ja bih iskoristio priliku da svim slušalcima Radio Sport Plus čestitam prestojeće praznike, novogodišnje i božićne praznike i da im poželim pre svega dobro zdravlje, a sve ostalo gleda bit će. Da, evo vam ruka, hvala vam lepo za gostovanje. Dragi slušalci, bio ovo Miroslav Mančić, Miško Mančić, direktor direkcije za izgradnju. Sutra je naš gost u 9 časova Miroljub Vidanović, direktor poljoprivredne stručne službe, a u ponedeljak predsednik opštine Vladan Vasić.